Ovo koliko je bila para zlata da vidimo. Tako je, koliko je bila para zlata da vidimo. 200.000! 200.000, ti Mustafa kažeš 120. Nema veze. Još da vidimo gde je kamion sa oružjem. Gotovi smo. Crni grobami, majčino. Neće uzeti grobami. Nemoj majku se kolaš. Boli, nemoj majku se kolaš. Radite pare? Ja pljačkam banke. Pljačkam zlatere, pitali vam matere, a vi kradete pare, jeli? Ja! Ti zalivo materina. Očistit ću Beograd. Odšljava majka piva. Geben. Drugovi, ginu po šumama. Jedu koreni. A vi kradite se poludar! Ja! Pa nećemo tako, momci. Ludko, drži mi ovo, molim te.